Kirko? Kirko? Je stigao neki poziv za mene? Još nije. Očekujem poziv od mandatara radi konsultacije. Jel ti slušaš mene, Kirko? Slušam. Hoću da budem kada poziv stigne spreman. Sve vam je spremno. Koje sve? Pa... ćebe i četkica za zube. Stavio sam i 2 čupava peškira i filcane papuče postavljene krznom. U zatvoru su podovi od betona. A ćebići su tanki, tako sam stavio i ovo ambasador ćebe da vam se nađe. Koji zatvor? U koji god da vas trpaju, neće vam biti prijatno. Šta je bre s tebe, Kirko, bre? Šta je to? Stije u buniku, bre, Kirko. Ko će to mene da strpa u zatvor? Ili vi ili Pantić. Tako pričaju na televiziji. Posle svega što se desilo, slobodno da se šećkate obojica neće moći. Kirko, bre, meni treba se javi mandatar da ja uđem u vladu, bre. Oni su tamo posvađani. Ne mogu da se stave vladu. Mene hoće da strpaju u vladu, a ne u zatvor. Ostavi, bre, to sokoćalo kad razgovaraš sa mene. Tražim posao, ja sam otpušten, moram nađem posao. Još ovaj put ću da se sažalim na tebe, a sljedeći put pamet u tu tvoju ćupu. Vi ste rekli da sam glup. I šta ću vam ja onda? Jesi glup. Glup si i zato sam i sažaljen na tebe. Ja ne želim da me vi sažaljevate. Kasno već sam se sažalio na tebe. Slušaj, oni će da pošalju pismo. Ako im je hitno, onda će da se jave s telegram. A ako im baš gori pod noge, onda će da se jave s telefon. Jesi preslušao poruke? Još nisam stigao. Javit će se jedan glasić, sladak glasić. Jedna curica Milesa se zove. Tražiš će mene, a ti, Kirko, bez ćućorenja, odmah meni daš vezu. Pusti. Šojiću, ovde Roska. Ovo je ona babuskera, jel? Sram te bilo, Šojiću. 3 puti ostavljam poruke, a ti ništa. Jel hoćeš da ti upadnem nenajavljen? To je ona babuskera što baca mađe ona. Ako dođe, kaži nisam kod kuće. Ja treba da uđem sad u vladu. I treba sad da me viđaju sa koje kakve baba vračali. Ćuti, bre, šta ti meni ćuti? Ćuti ti! I hoće da mariše po kuće, bre. On je njen, on je djuvege, dok ona nas zamajava s onu kuglu, ona ode mariše po kuće i stavlja tamo pod onaj turban. Ćuti, bre! Šta je, šta hoće? Ona je već došla. Što ne kažeš, bre, kreteno je, nego ćutiš, bre. Pa jeste rekli da vas ne prekidam dok vi govorite. Probudili se, Šojiću, majke. O, gospođa! Izvini što ja ovako upadam. Jao, baš sam iznenađen s vašu posetu. Ma nemoj. Grdo sam iznenađen.